Dobar dan, dragi gledalci. Evo još jedna emisija Politikon. Moje ime je Danilo Tvrdišić. Na samom početku bih želeo da vam se svima zahvalim na veoma brojnim komentarima, savetima, predlozima, sugestijama. Mogu da kažem da ćemo zaista veliki broj tih predloga usvojiti, ali jedan deo ne možemo da usvojimo, deo pogotovo kada se tiče ličnosti koje ste predložili da budu gosti naših emisija. Dakle, politički, kulturni, naučni šarlatani neće biti gosti ove naše emisije. Trudit ćemo se koliko je to u našoj moći da zovemo zaista ljude od integriteta i nacionalnog autoriteta koji su zaista nešto ostavili na ovoj našoj nacionalnoj njivi. Jedan od takvih gostiju je i, u to sam siguran, naš današnji gost, gospodin Momčilo Selić. Gospodine Seliću, dobar dan i dobro nam došli u Politikon. Bolje vas našao. Momčilo Selić je književnik, čovek koji je u ona komunistička vremena postradao zbog svoje javne reči. Naime, on je osuđen 1989. godine zbog... 80. ja se izvinjam, zbog verbalnog delikta na neku kaznu od 7 godina, otprilike 7 godina, od čega je ostao u zatvoru skoro 3 godine. I ono što je zanimljivo je da kao politički disident tadašnjeg sistema ostaje, oni su ga, tadašnje vrhuška, politička, komunistička, su ga stavili u zatvor sa najgorim kriminalcima, dakle sa ubicama, silovateljima i ostalim kriminalcima, što najbolje ilustruje kakva su to bila vremena i kako je tada bilo teško ljudima sa slobodne misli. E sad, ono što bih želeo da vas pitam, gospodine Momčilo, u kontekstu te vaše lične drame koje ste preživeli i proživeli, da li mi danas dolazimo u vreme kada se to vreme na neki volševan način ponavlja? Da će nam se ponovo ponoviti ta vrsta cenzure i autocenzure? Da vam pravo kažem, ja sam vrlo, kako, uznemiren ovim što gledam da se događa, što čujem, pratim, nešto volim da sebe trujem, nego ipak živim u tome i obavezan sam kao neko ko je već uleteo u to, da kažemo, sagledavanje tih opštih prilika i kod nas i drugde, da se držim toga dokle god bude mogao. Ja mislim, ne mogu sada sa svojih 71,5 godinom da počnem da igram preferans ili da se bavim nekim drugim zanimacijama. Mene interesuje šta se ovom narodu događa, to moj narod, ja drugi nema. Kao mlad čovjek sam imao, kao mnogi naši ljudi mladi, iluziju da je moguće otići negde i postati neko drugi među ljudima gde se živi sa manje bola i sa manje štete. I uvek sam se vraćao ovde, onako ili slučajno ili voljno. Na kraju sam ostao ovde, shvativši da gde god odem, ne zanima me to, u krajnjem slučaju. Ljudi me prihvate, ali ja ne mogu njih da prihvatim. Drugi su, što kažu, druga rezonanca. I onda sam od muke gledao što se radi, na kraju vidim to je bilo pred onaj kraj, pred Titovu smrt, da svi se ćute, prese, mutavi koji sada. Znači, dešavaju se stvari vrlo bremenite koje prosto, što kažu, izbiše oči. Svi vide da se ide u neki sunovrat, da nema rezervnog vozača, da nema nijedne ekipe koja bi mogla da, ako nije uspeo plan A, da idemo na plan B, pa C, mislim, negde da kao narod da ne idemo u strmeknuće. Međutim, kažem, to je bio jedna paraliza, jer izgleda da je onaj ekipa koja je napravljena između 1944. i 1980. godine toliko navikla na slepu poslušnost i očekivanje šta će da se kaže sa vrhovnog mesta,
da su prestali da razmišljaju. To se pokazalo u ovoj, to je jedan od naših dosta vispranih posmatrača rekao, kaže, čekali su šta će da dođe direktiva. I tako smo ušli u one ratove 1991. do 1999. Taj rat još uvijek traje. Da. Mi smo posred jednog svetskog rata, a pravimo se kao da je sve tak normalno, što kažu Rusi. I imamo mentalitet vladajućih struktura koji je nepromenjen iz doba kad su mene strpali u zatvor zbog toga što sam rekao jednim normalnim rečnikom, bez podizanja glasa, bez kvalifikativa, šta je partija uradila nama. Iako sam ja svojedobno bio, pošto sam odrastao u takoj familiji komunističkoj i prvoboračkoj. Vaš otac je bio, ako se... Ako on se je, ne, moj otac je čak bio kad se... Rukovodilac OZNE. Jedan od načelnika OZNE za Beograd 1944. i 1945. godine, između ostalog. Međutim, moj otac je bio pukovnički neki rang, a to je izgleda rang u ovim našim strukturama dok li ljudi mogu još da misle. Kad pređu u generali i tako dalje, tu prestane razmišljanje i tu se gleda da se ne ugroze stečene beneficije i ne znam ovo i ono kako to već ide. To i dan danas imam. Nije slučajno da su recimo puč u Grčkoj u svoje doba izveli pukovnici, a ne generali. 27. marta isto operativa, to su bili do majora otprilike. Pukovnici takođe, ne znam zašto je to tako, neki student ili proučivač. Pa meni je, zašto sam vas to pitao, paradoksalno da. Je da ste vi dobili toliko dugu zatvorsku kaznu, obzirom da... Ste... Pa evo zašto sam dobio kaznu. Prvo, kazna je bila što su oni pomislili, ja sam to napisao što sam napisao, to je jedan kratak, zvao sam to sadržaj. To je faktički bilo ono na šta se... To je bio sadržaj moje knjige koju sam pisao u to dobo i koja je objavljena tek po mom povratku iz emigracije 90. godine, 91. izgona. I to me tištalo, ima ljudi koji mogu da trpi, da ćute, budu tajni agent, Flint i tako dalje, ja ne mogu. Ako nešto imam, ja to moram kad tada saopštim, jer nije to za mene. Nego to je, ako si nešto vidio, kažem, ej, pazi, to je šine, tu, makni se na tih šine, ide voz. Da. I desilo se da sam to napisao otprilike pred Novu godinu, 79. na 80. I onda su došle vesti da Tito nije baš najbolje. Ali to se i ranije dešavalo i onda bi došle potom vesti da je se u redu. Da, da, da. Ja sam, nisam hteo da objavljujem to, a kad kažem objavljujem, to je otisnuto na geštetneru koji sam kupio. Ja sam lično sve tu radio, niko tu nije bio upleten, nego jedan čovjek koji govori. I razmišljao sam da to što sam napisao, neki stotinak primjeraka na šapirografu otisnuto, podelim ljudima čije mišljenje cenim, da vide da nisu ni oni ludi, da ima još neko ko možda vidi to što se vidi, što izbije oči. Međutim, kad sam čuo da Tito bolestan, onda sam to stornirao. Međutim, prošla je ta nova godina, se pojavio sa onom svečarskom kapicom na novogodišnjem balu i tako dalje. I ja sam onda to pustio, stavljao sam ljudima u sandučiće da niko ne bi mogao reći da je dobio na ruke taj tekst i time postao saučesnik. Da. I meni je bilo da sačuvam, mislim, ako sam nešto bio rešio, to da niko ne dobije po leđima zbog toga osim mene. Da. I to sam potpisao, sve nema nikakav nik, pseudonim i tako dalje, nego ime i prezime. Otvoreno, jer mislim da ako čovjek nije spreman to da radi, nema šta da traži u javnosti. Prema tome današnja priča sa internetom, gde su ponovo uveli venecijansku tehnologiju, ljudi pod krinkama, lažnim identitetima i tako dalje, da izjašnjavaju se, pa to je jedan problem, a drugo što pljuju druge, bez milice. To je nešto, to je jedan strašan društveni pad. Ja nisam želeo da budem, mislim, deo toga, ja sam im rekao to javno i onda su oni to doživjeli kao atak na samrtnika, jer ja nisam znao da je on samrtnik.
On je umro 3-4 meseca potom, zvanično. Da, da. Ne znam koga, ono maja, 5. maja, valjda. Kad sam bio u zatvoru. Znači, oni hteli to da kazne lešinara. Ja sam sve hteo da budem, a samo to da ne budem. Hteo sam da mu kažem dok je živ, da. Ko je on, šta je on i šta je nama uradio i šta nam radi. I to je sve to grđe. Tako je to doživljeno i zato je kazna treba bude 10 godina. Ali pošto sam imao gomilu olakšavajuće okolnosti kojih nisam bio svestan, jedna od njih je bila da mi je žena trudna sa mlađim sinom mojim, našim. I tako je onda, da nikad nisam imao kaznu ni za crveno svetlo. Da sam prešao ulicu na crveno svetlo, nešto tako. A i Figaro je objavio vaš slučaj. Jeste, i Figaro kasnije. I Le Monde. I Le Monde. Ali to je odavde, jedan čovjek odavde, je to naš pisac, koji je ipak rizikovao kad je to uradio, pustio je to, tu jest, u inostranstvo, do koga je ovima ovde uvek bilo više stalo nego do toga šta mi mislimo. Da. I kad se setimo toga, treba da vidimo koliko smo mi bili nezavisni i tako dalje, uopšte od 1918. godine. Tu je naš problem nastao. I da. Mi gledamo kako će stranci da se odnose prema onome što mi treba da radimo, ne gledamo šta je za nas najbolje. I to ne najbolje koliko se to plaća, nego koliko je to najbolje za nas kao duhovna bića, kao narod kao jednu projavu duha. To niko ne gleda, nego se stalno trguje time da bi se dobilo nešto što traje 2 dana. Neki dobitak. Da. I sad, sad gledam, dali su mi 7 godina. Potom, kad je nastala galama u inostranstvu, zbog toga, jer oni su delili da Jugoslavija je tretirana od zapada uvek od njihova, ali istovremeno je držana onako na uzici da kao otprilike da bude demokratska varijanta i onda zbog te kvazi demokratije koji dan danas potežu kao da je imaju, a imaju najcrnju političku državu i države. Mislim, sad je Amerika, pa Titova Jugoslavija, 45. 6. i do 8. pa nadalje, ja sam 46. godište. Ja pamtim te godine. Ona je bila mala maca prema današnjoj Americi. Danas čovjek zine nešto, to je govor mržnje. Pa ne znam ovo, pa ono, pa... Piju se ozbiljne robije za to. A sve kao u ime demokratije, ljudskih prava i tako dalje. Međutim, kad je ovo urađeno, onda su bili su ti pritisci iz inostranstva i onda su meni smanjili, tada je već bilo predsjedništvo, kazano na 3 godine. Preinačili su, prva je kazna bila za neprijateljsku propagandu, a druga je smanjena na uvredu ličnosti svetoga Josipa Broza. Jer on je još uvek u mnogim glavama ovde svetac. Nažalost. I onda na kraju sam pomilovan, kaže, piješ i za pomilovan, kaže, zašto? Ja nisam ništa uradio što ne treba. Pušten sam i tražio sam pasoš da idem odmah iz zemlje. Milki Planica napisao, koja je tada bila vršilac uloge predsednika, sigurno, čujem da je bila Šnajderka pre toga, mislim dok nije postala partijski kadar. Ja sam rekao, gospođo, a samo sam ih oslovljavao sa gospođo i gospodina, na što su oni ludili, to treba bude drugi drugarica. Kažem, vaš ustav je socijalistički i ja se sa socijalizmom kao načinom razmišljanja i društvenim ustrojstvom ne slažem i da ne bi ja imao problema sa vama i vi sa mnom stalno, a dolazili su mi posle tog puštanja stalno, svakih nekoliko dana iz policije, pitali me kako se snalazimo, zovem telefonom nekoga, na kraju, posle par nedelja je bilo stalno dobijem stanicu milicije Stari Grad. I tako dalje, vidim da mi nema života, tražio sam pasoš, ne daju pasoš, kaže, naše diskrecijno pravo. Ja kažem, ljudi, pustite me i onda, opet zbog galame od spolja, dobijem pasoš. Sutradan sam bio u Kanadi kod brata moga koji je tamo već bio, on je uspeo da ode i da ostane. Ja nisam mogao da ostajem, on je druga priroda, on je sebe našao tamo, ja sam uvijek bio ovde.
I sada se ponavlja sve to što sam ja prošao mnogima. Iz istih razloga. Sad je pravoverje malo drugčije uobličeno. Artikulacija druga. Ali pravoverje je zakon. Ima jedan autor, nemački Helmut Scheck, koji je pisao knjigu Zavist. Pa tu citira Paula Tournier, jednog Francuza koji je pisao o tome šta se ljudi rade da bi izbegli da štrče. Koliko je, čak je i Kosta Čaloški dok je bio svoj čovek, koji je napisao jedan esej koji smo mi objavili u Srpskom listu na našem sajtu, gde govori kako u tim takozvanim demokratskim sistemima, koliko je jak pritisak da se saobrazi jedinka sa ostalima, bez obzira, znači političko korektno razmišljanje je bilo zakon mnogo pre nego što je to postalo očito u SSR-u i tako dalje. Sada je to već to osmostepeni ludila i na zapadu i kod nas. S time što kod nas još uvijek imaju rodivih koji pod inercijom onoga svoga, one borbe protiv toga ranije, još uvijek se drže i osjećaju da treba, da ne mogu da stanu sa time sad. Jer nema se, što kaže opet jedan francuski akademik Jean Dutour, kaže, kad jedno mišljenje prevagne i postane opšta, kaže, to znači da nešto tu nije u redu. Čak i ako je, mislim, bukvalno jedan na jedan istina, ta istina gubi smisao kad svako počne da je propagajiše, onako ne razmišljajući. I zato, ono da se vratimo pitanju, ja se vrlo sam uznemiren. Šta je ova vlast koja je, nažalost, linearni i biološki naslednik one vlasti iz 1944. godine? Znači, što je najgore bilo u vlasti moga oca, koji je uzgled, mislim, stalno bio degradiran zbog neke svoje, on je bio ličnost. I on je verovao u to, ali nije bio zlikovac. Meni niko u emigraciji od četnika koje sam upoznavao i drugih, i Ljotićevaca, i raznih ljudi... Jeste bili na čelu i Srpske narodne odbrane? Jeste, bio sam jedan od uprave Srpske narodne odbrane za Severnu Ameriku. Oni su me zvali, ja sam to prihvatio, počastovan sam bio, niko mi nikad nije rekao, a hoće da kažu, tvoj je otac uradio to i to. Tako da... Da, to je ta... Bio u strukturi, međutim, ja vidim deca iz te nove klase, uslovno rečeno, čije sam ja bio član, ali ja sam se toga nekako nisam mogao da budem, jer vidim... Prvo me je smetalo, imao sam često kontakte s ovim ljudima sa Dedinja, koji su isto, to samo za jedan polu rang viši nego mi u gradu. Naprijed, mi smo stanovali u zgradi sa Jovom Kapičićem, koji je bio ozbiljan igrač, ali nije bio na Dedinju. Ozbiljan zločinac. Pa zločinac, da nije niko taj rečnik, igrač, kojim se služi služba. Oni se govore o igračima i igrama, što je kobno. Jer jedno je ako neko nešto radi iz ludosti, iz zločinstva prirodnoga, iz ubeđenja, a najgore je kad radi to isto smatrajući da nadmudruje neke protivnike. Jer cilj i sredstvo su nerazlučivi. Nema dobrog cilja koji se može jezuitski dobiti lošim sredstvima. Jer on prestaje da bude dobar uzevši u obzir sredstva. Ako si ti počinio masovne zločine, mislim svih mogućih vrsta, od kojih je neki put samo puko ubijanje jedan manji oblik, mislim uništavanje ljudske duše, najveći zločin, menjanje ličnosti. Vi imate krilaticu ličnost, zajednica, suverenitet. Ja bih potpisao to trojstvo. Ličnost je, ja to zovem, sopstvo. I to možda bude kolektivno sopstvo, možda bude lično sopstvo. Narod ima ličnost. Ne samo narod, ima mnogi zajednica koje imaju svoje sopstvo. Ne identitet. Identitet je već uloga. To je zapadna reč. Nije slučajno. Jer zapad veruje u pozorište. Britanska, za celu Britaniju, za Engleze posebno,
nacionalna umetnost je scenska umetnost. I oni stalno govore role playing, igranje uloge. Međutim, sopstvo nije igranje uloge, to ono što jesi ili što nisi. Mi smo kao narod, Bog nam je dao i proverili smo se istorijski nešto. I to što smo mi, to ne može mnogo naroda ili zajednica se pohvaliti u onom dobrom aspektu. Imamo mi naš ovaj loši, a to je kad nismo to što jesmo. Kad pokušavamo budemo drugi, da budemo igrači. Da. Da budemo politički korektni za bilo koji, onda sve ono što je naše istorije loše bilo posledica toga, od Turčenja pa nadalje, ili da idemo čak i ranije, od nekritičkog prihvatanja vizantijske baštine, celokupne. Mi smo stariji od Vizantije, kao da kažemo grupna ličnost. Da. Kao narod. I, A htio bih da vas pitam u tom kontekstu, veoma zanimljivo da bude ovo, što kažu, i neka vrsta razmena mišljenja. Govorili ste o tom sopstvu, o našem narodu koji zaista ima darove velike, Bog mu dao darove i talente. A opet kada pogledamo naše vreme, nekako stiče se utisak da su na površinu isplivale najgore kukavice i u političkom, i u kulturnom, i u vrednosnom smislu i tako dalje. Evo samo o čemu... Da, potpuno se slaže. Šta hoću da kažem? Evo, na primer, ako pogledamo zadnjih, recimo, 15-ak dana, izjave povodom nekakvog unutrašnjeg dijaloga o Kosovu i Metohiji, o tome ćemo kasnije. Znači, izjave, na primer, evo, elite, kulturne i intelektualne. Znači, tu je izjava Dušana Kovačevića i da citiram, Srbija kaže nema dece za novi rat. Zatim tu je izjava predsednika SANU Vladimira Kostića, u kojoj on između ostalo kaže, mora da se stavi tačka na ratne pokliče političkih elita koje kad god im zatreba zveckaju oružje. E sad ja vas pitam, o čemu oni to pričaju? Kakvi ratni pokliči? Samo, šta se to dešava u glavama tih intelektualaca da izmišljaju ovakve stvari? Znači, očigledno da ti ratni pokliči, da to zeckanje oružje postoji samo i nigde više osim u njihovim glavama. Jer oni govore o ratnim pokličima sa srpske strane, o tome... E sad, kako je moguće, i da završim ovo pitanje, kako je moguće da narod koji je izneo i albansku Golgotu, i Prvi svjetski rat, i da ne govorimo u istoriji sve, kako je moguće da se sad ovakve jedne intelektualno-političke kreature došle da nam nameću neki sistem vrednosti i još hoće da nas ubede kako je taj sistem vrednosti najbolji i civilizacijski i tako dalje. Mogu li da pokušam da odgovorim na to pitanje? Evo. Ovako, posle Karađorđa, koji je ipak imao neke veze sa Austrijom, koje su odgovarale Austriji, to smo mi, recimo, trebali da vadimo ugljevlje iz vatre da budemo efikasni protiv Turske imperije koja se raspadala i Austrijanci su imali račun da preuzmu to što je Tursko u svoje ruke. Ali Karađorđe je bio svoj čovjek i taj ustanak je bio autentičan. Kad je to počelo da izmiče iz ruku, oni su izvukli ponjavu ispod nogu. Onda je došlo sa Milošem Obrenovićem ponovo, znači taj se naš svet uzmovo, našao je sebe. I vratio se jednom praliku i pod Milošem za vreme borbi je izvedeno ono do kraja što nije moglo pod Karađorđem. Međutim, Miloš je bio u jednoj poziciji koja je njemu pogodovala da se razviju te njegove najgore osobine. Znači, ličnosti. Taj njegov tiranski vid koji je opisan, mislim, i Vuk Karadžić je opisao, i Ničifor Ninković je opisao, i mnogi druge, to se pričutkuje. Međutim, on je živeo u jednom vakumu sličnom onom u kome Tito delao. Znači, tu su se velike sile na neki način još nešto igrale, su neki valcer, a on je to kao jedan vešt igrač uspeo da iskoristi i doveo je do toga da mi da se završi to onim priznanjem Srbije i Crne Gore 78. godine od Berlinskog kongresa. Drugim rečima, mi smo tada pristali da budemo polukolonijalna priča, jer je naš suverenitet zavisi od toga da li će to da priznaju Englezi, Rusi, Francuzi, Turci i ostali.
Oni su to priznali. Kako je. Znači, već je tu napravljen jedan korak iz gubljenja suvereniteta, gubljenja sebe, koji je nužen za možda za mali narod, ali zavisi koliko toga. Ne mora, obično ti koji vladaju, oni, pošto uzmu moć i novac, i imovinu, onda imaju mnogo da izgube i onda počinju se ponašaju kao ljudi koji imaju mnogo da izgube. Znači, oni su uvek mekši nego, znači, tu već dolazi do jednog prirodne negativne selekcije. Već tada, znači, govorimo pozne godine ovoga 19. veka. Onda dolazi do potomka Miloševoga Aleksandra i njegove nesretne Mire Marković, da kažemo, drage Mašin. I tu uticaj stranaca postaje još veći i narod koji ipak imao dva ustanka pre toga koji nisu tako davno bili. Mnogi su imali dede koji su učestvovali u prvom ustanku. On, taj narod dovede do jednog osjećanja u državi da to više ne može tako da ide i 903. se to reši na način kako je rešeno. I onda se dešava jedno čudo. Dolazi kralj Petar Stari, bivši legionar francuske legije stranaca, sposoban oficir, očito, i izgleda česti čovjek koliko znamo o njemu. Od njega nameću stranci, međutim, on se ponaša kao patriota. I od 903. do 912. mi imamo jedan nevjerojatan polet. Cela Evropa se zabezeknula šta se ovde događa. Znači, za 9 godina mi od jedne države koja je do 903. bila kao ovo što sad gledam. Takva je bila. Možda i gora. 912. ta država ulazi u ono, dobija jedan rat i to dobija ga onako superiorno. Dobija drugi rat, također superiorno. Ulazi u treći koji nije htela, gde se verovatno ti naši uspesi koji su bili, jer mi smo bili tu remetilački faktor, gledano sa britanske, francuske, ruske, bilo koje strane, koji danas se cela priča sa nama svodi na to kako oni nas gledaju. Ali oni su se tada, to je bilo jedno ludačko iznenađenje, odjednom se javlja na jednom terenu koji je bio pacifikovan, kako su oni mislili, na 500-600 godina, a koji je inače izvorište sve tri velike evropske civilizacije, i helenske, i rimske, i zapadnoevropske. To je sve sa Balkana počelo. I to je sad već pitanje zavisti, to je ono pitanje, šta kažem, imamo jedan vic, kada šta uradi ciganin kad postane car? I ja čutim, nisam znao odgovor, kaže, prvo ubije oca. Kako? Pa ne može otac jednog cara da bude ciganin. A Balkan je za njih bio ciganija. I sad odjednom tu se javlja srpski faktor. I u tih 9 godina napravi čudo. Pukle taj rat, mi pobijemo, mislim, pobedimo vojnički Austro-Ugarsku vojsku koja je jedna od tih velikih sila. Jedna od najvećih toga vremena. A mislim, tada. Da. Jedna od 4-5. I onda dolazi ono, Albanija, koju su nam oni namestili, zapad. Dolazi Solunski front koji su oni želeli da traje, ko znaš, od 4-5 godina duže. Mi ga probijamo, opet rešavamo. Rat je okinut delom Gavrilovim, ali je završen probojem Solunskog fronta, a ne njihovog primirja na zapadnom frontu. I kralj Aleksandar Karađorđević dobija ultimatum, to je moja rekonstrukcija. I tada još nije bio, ne znam tačno kad je abdicirao Petara u korist sina. Dobija, znači naša vrhuška dobija ultimatum da tako više ne može i da mora Apis, koji je bio prvi za mene i poslednji naš vrhovni, da kažemo, bezbednjak. Sa njega on je ubijen zato što je bio naš srpski
efikasni, rodoljubivi bezbednjak. Nije se mnogo osvrto šta misle Englezi, Rusi, Austrougari i tako dalje. Ubijen je i tada je država preuzeta politički od strane Zapada. Pre toga je kulturno već urađeno dosta da se to desi. Jer smo mi slali naše darovite ljude da uče na zapadnim univerzitetima. Malo ko je otišao u Rusiju da nešto uči. Miloš Milojević je bio jedan od retkih koji je u Petrogradu nešto učio. Ali većina je to bio Bečki univerzitet, bili su francuski univerziteti, bili su nemački univerziteti i tako. I oni su dolazili, pre svega mi treba znamo odakle su ljudi dolazi. Srbija je bila seoska zemlja. Selo je tada bilo 95% stanovništva, a Palanki i tako, to je bila jedna manjina i često ne srpska manjina, nego cincarska, ova i ona. I onda se dođe jedan Srbin iz, ajde kažemo, 990. godina, dolazi u Beč, vidi tramvaje koje vuku konji, vidi gasno svetlo, vidi kaldrmu čvrstu, vidi kupleraje, vidi ovo, vidi ono. I treba da bude, mislim, gvozden čovjek da to ne utiče na njegovo poimanje šta je poželjno. I sad, znači, celokupna naša tada intelektualna elita je već od 840. godina pa do ovoga, do 18. vaspitana u zapadnom duhu. Znači, kolonializowana je duhovno. A mislim o tome kakav je zapadni duh i tako, nećemo u to da ulazimo, pisani su tomovi i oni najbolje sebe znaju kakvi su. I to se sad vidi kako to izgleda kad to ode u hipertrofiju. Znači, imamo sad, od 18. imamo dve stvari. Imamo političku dominaciju stranog faktora i imamo kulturološku dominaciju strane kulture. I dolazi drugi rat i kulturološki element Zapada u vidu komunista. Jer oni nemaju ništa veze sa ničim, da kažemo, ni balkanskim, ni istočnim. Oni su potpuno plod zapadnog uma, duha, pa i duše. To su tri funkcije spoznajne koje ljudi imaju. Najniža je um. Ona je korektivna. Viša od nje je duša. Ona je emotivna. A duh, koji niko ne može da definiše, a svi prepoznajemo, zovemo ga na razne načine, ona je vrhunska. Međutim, pošto ljudi imaju i ovo emotivne elemente i tako dalje, često zabrazdimo negde. I onda tu je um, tu je intelekt. A kad proglasite intelekt za rukovodioca tog trojstva, onda imate problem. E sad, da se vratimo na pojam intelektualca. To je pojam koji u ovom narodu doživeo jedno tumačenje koje ne odgovara toj kasti. Jer intelektualna kasta zapadnog tipa, oni nisu to bramini. Bramini su stara arijanska varijanta toga, čuvari duha. Bramini nisu bili, recimo, čuvari državnog ustrojstva. To su bile kšatrije, vojska, policija, državni službenici, poreznici i tako dalje. Ali bramini su bili ljudi koji nisu vodili državu. Međutim, kod nas je pobrkana te dve kategorije staroga, da kažemo, arijanskoga društvenog uređenja, koje je jako staro i jako mudro, plod hiljada godina neke prakse i razmišljenja vrlo darovitih ljudi. Tu se spojio se pojam bramina sa pojmom kšatrije. Znači, duhovnika sa izvođačem radova. Čak je i kralj u staroj arijanskoj Indiji, on je bio rađa. Kod nas je to ostalo ko rađa u Dalmaciji i u staroj Crnoj Gori ima to prezime rađa ili ređa kao ime. On je bio kšatrija, nije bio bramin. Ali je imao savjetnike bramine. Međutim, sada imamo intelektualce zapadnog tipa
koji misle da sve može da se uradi, da se izračuna. Znači, logika je njihov car, ali sve što je bitno je nadlogično ili je podlogično. Ako je nadlogično, to su stvari koje mi ne možemo, a ako je podlogično, to su stvari koje su pitanje naše biologije i uopšte sustava sveta, koji opet ne možemo da regulišemo. Ali kod ovih koji vladaju svetom, to su paćenici intelekta. Nisu oni glupi. Jedino što su ograničeni, beskrajno ograničeni, jer pokušavaju da stvari koje su neuhvatljive, koje su pitanje onoga najfinijega, onog nematerijalnog, da ih materializuju. I to rade uspešno i time ubijaju prvo sve oko sebe, a istovremeno ubijaju, ako imaju nešto ljudsko, ubijaju sve to ljudsko u sebi. I mi smo sad po vlasti tih ljudi. I to sve dolazi, da to skratimo, pošto je nama vladalo od 18. u sve većem stepenu, u inostranstvo, sada je to već, kako je rekao, ludilo. Sad se otprilike za čašu vode ide za dozvolu kod ambasadora ove ili one sile. Neki put i nema samo možda i sekretarice pitaju, ko zna. Znači, potpuno ludilo, nikad ni jedna kolonijalna država, za koju ja znam, Indija je bila dugo kolonijalna, ona ni sad nije potpuno slobodna od toga. Ali oni su uvijek imali svoje nešto što su ovi kolonijalisti poštovali. Videli su, ako krenu da ruše tu, da će imati haos. Međutim, mi smo mali i ovde misle da mogu s tim haosom izađu na kraj. Prevarit će se. Znači, problem je ovde što ovde ne isplivavaju skotovi, nego se postavljaju. To je vrlo važno tu distinkciju imati na umu. Znači, ako vi postavite za šefa, na primjer, službe neke, čoveka koji ne valja ništa, ne, čak možda bude i glup, možda da je lukav, a lukavstvo se, to je odavno rečeno, lukavstvo je, kaže, inteligencija glupaka. Postavite njega, on će zapostavi sebi sličnoga ispod. Znači, postavljanjem, kadriranjem se dolazi do ovoga sumanutog, izvrnutog društva ovde. Da je to samo ovde, to bi bila, što kažu, mala maca, majka janja. Međutim, Zapad je već jedno 30 godina prednjači u tome. Titov režim je prema njima, oni su titoisti par excellence. Sve ove današnje vele sile, sve od reda, tu vlada isti rezon koji će sve oterati tamo gde samo mogu da dođe, to je u tiraniju, u beskrajnu, u društvo gde se ništa ljudsko ne ceni i sve podljudsko i neljudsko se nagrađuje. Jer vidite kako oni vladaju. Pogledajte neku reklamu, ajde uzmemo ekonomiju. Da li neko nudi ljudima nešto što im treba? Ne, nego im nudi ono što je neki, da kažemo, PR genije mislio da će da postakne neki jaki nagon. A jaki nagoni su obično oni najnegativniji. Malo hoće iz nekoga plemenitoga, kako bih rekao, osjećanja da kupi nešto. Ali će kupiti iz straha, iz pohlepe. Iz toga da se nacrta pred drugima i kaže, aj gledajte me kako sam uspešan, veliki, pametan i tako dalje. I tako cveta, na primjer, ta ekonomija koja se danas uzima za takozvanu bazu, sećate se te priče bazi nadgradnja, to nije nikakva baza. To je đubrište, to je kloaka. Ekonomija je da vi i ja imamo da jedemo, da naše porodice žive normalno, da taj narod oko nas i svi mi zajedno živimo ljudski, ali ne preko toga. Ako ništa drugo, zbog resursa koje pruža ova planeta. Ako ništa drugo. Međutim, sve to otpada, sad imamo ludilo, razuvareno ludilo, koje čuveni protokoli sionskih mudraca koji svi beže od njih kao đavo od krsta, niko neće ni pominje, ja ih pominjem. Zato što je to, a neka je to, da primjer, proza, neka je to fikcija naučna,
ali ja ne znam ništa nego tih 23 protokola koji bolje tumače šta se desilo u poslednjih 200 godina nego to. Ako ko zalaže, rog ne laže. Pa da, mislim, da, ko ih je napisao, to je bio genije. Sad, da li je to jedan na jedan tako bukvalno bilo, ja vidim da se dešava. I ti protokoli upravo, šta oni tvrde, kaže, napravit ćemo prvo haos da bismo onda došli, to je čuvena teorija o vatrogascu, zapali vatro, sad su u Italiji kaznili neke vatrogasce koji su palili šume, pa onda učestvovali za 10 evra na dan u gašenju tih šuma. Znači, tehnologija je provaljena odavno. Znači, imamo ljude koji prave problem, onda nastupaju kao oni koji će da ga reše ga, pošto su ga napravili, znaju mu i poreklo i spremili su oruđa za rešenje i onda na bazi te slave za dobijene rešenje njihovog problema uzimaju moć, vlast. I to je protokoli se završavaju, kaže, naš car biće besprekoran. A sada uzmemo te protokole kao emanaciju dobre volje, ali računske dobre volje. Niko se ne pita šta se dobija kad ti 200 godina od čoveka praviš mizeriju, amebu, zver, guštera, pod čoveka, praviš to od njega, svim mogućim sredstvima i školstvom, i vaspitanjem, i lažnim ideologijama, i lažnom verom. Jer vera nije isto što i religija. Vera je uzvišeno nešto, a religija to je kodeks. To je kako ćemo da stupamo, kako ćemo da igramo kadril. I onda, a najniži oblik to je ideologija tu više, to ne moramo da objašnjavamo. Međutim, kad 200 godina sve ljudsko se gazi, pljuje, unižava, i onda posle toga dolazi kao odjednom, sad se prestali smo s time, došli smo na vlast, i sad ćemo mi da radimo kako valja. S kime ćeš to da radiš kako valja? Kako misle ovi sada, koji misle da predajom Kosova i Metohije postignu neko zatišje, da smanje pritisak makar na sebe, baš njih briga za pritisak na narod. Kako će to uticati? Mi već imamo generaciju koja ima 20-ak i nešto godina, koja je rođena posle 99. 99, znači to je 18 godina. Znači, to su punoletni ljudi kojima se stalno utuvljuju u glavu da je otpor, da se šut s rogatim ne sučeljava, da gubitak života je vrhunski gubitak koji može neko ili da pretrpi. Možda je to vrhunski gubitak koji možda pretrpi, na primjer, neki narod. Ali ipak, narodi ne mora da budu, mislim, sve na ovoj zemlji, kako je rekao, oročeno. Svaki čovjek, i vi i ja ćemo umreti. Umiru i narodi. Međutim, narodi su dugoročni i ima ih koji ne umiru, nego malo se promene pa nastaje po drugim imenom i tako. Znači, narod je već jedna kategorija koja je za naše pojmove relativno besmrtna. A ovi što sad vladaju nama, oni uče svoju decu. Ja imam 4 dece i ako neko brine o deci, taj sam. I ja sam bio nečije dete. I drugi su bili deca. Sve što je ginulo ovde, zato da ovaj srpski narod bude u toj kategoriji koja nije trajala 200-300 godina ko neki, nego da ima jedan, da kažemo, Božjom milošću omeđenu datost od nekoliko hiljada godina. Što da ne? Ako je to moguće i ako to ne znači, kako je rekao, degeneraciju. Jer niko ne želi, ja ne bi vama želeo, ni vi meni, da ja doživim 150. godinu, da me voze u kolicima i da ne znam kako se zove. Kome to treba? Ali mi smo još uvek vitalni. I mi, naš, devitalizuju naše vlasti. Stranci ne moraju da rade.
mi nemamo vojsku. Najveća strahota je poginuti u ratu, a u ovom narodu je poginuti hrabro, u odbrani naroda svoga i onoga što, do čega ti je stalo, način života, osjećanje života, bavljenje životom, što se smatralo srećom. Mnogi ljudi su birali svojevoljno da poginu tako, kad se tražio dobrovolja za nešto, idemo i onako smo oročeni. A sad je najveća tragedija kad neko ginemo, mislim, na nedoličan način, saobraćajke, bolesti, poroci. Svašta, malo ko je poginuo tako da je imao smisla to njegovo umiranje. Čovjek jedino što može oko smrti da uradi da osmisli zašto će da živi. Ako onda i kad bude umirao, to nije bilo džabe. Koliko ljudi danas možda kaže da zna zašto živi, smisao nam uzimaju non stop. Ovakvom svakodnevnom politikom ugađanja biološkom crevu u čoveku. To je problem. A ovi takozvani intelektualci, ne bi ulazio u to kakvi su to ljudi. Ja samo znam da u celoj Akademiji nauka dosta ljudi znamo odande. Ne poštujem, vrlo malo ima jedna ili dvojica koje poštujem. Čovjek koga poštujem i sad došao u problem, a to je Časlav Ocić. Zato što se suprotstavlja tom idiotizmu koji gura, recimo, tip kao Kostić. Koji nema nikako delo, on je lekar. Mislim, dobro, mislim, zato može da budeš član. On govori o svoje ime, a treba i da predstavlja Akademiju. Ako predstavlja akademiju, treba je predstavlja narod. On se brine za moju decu. Neka hvala Kostiću. A Dušanu Kovačeviću. Dušan Kovačević je vešt pisac. Ako je pisao sve ono što je napisao. To moram da kažem, a nek se ljudi malo pozabave šta sam time pitao. Jer ovde ima gomila pisaca, zvaničnih, državnih pisaca. Za neke se pouzdano zna kojim je pisao dela. To je otprilike, kako je rekao, to je jedan institut socijalističke kulture koji je ovde vrlo jak bio. Jer ono što se nije smelo dozvoliti, to je da neko bude autentično dobar. Jer ako ga ti nisi postavio, onda postaje autonoman faktor u javnom životu. A ako ga ti postaviš, to ti je kao kada, ili nekadašnji brodovi u srednjem veku imali su čep kojim je zapušeno dno ovoga broda, pa ako neprijatelj osvoji brod, digne se taj čep i potopi se sa neprijateljem. Tako, mislim, većina ljudi u javnom našem životu ima svoje čepove. Da li je to neki događaj iz prošlosti, da li je to neka nepodopština, da li je to neki skriveni porok, ili to ne mora neki da skrivaju, već se vidi da su splačine kada ih čovjek gleda. Mislim, i sad Dušan Kovačević, ali sad njegovo delo je delo ruganja. To je rugačko delo. Jedno je humor. Mislim, svi volimo se nasmejemo. Ali i crkva ne voli ruganje. A nije protiv smeha. Smeh je plemenit. Ali ako je smeh baziran isključivo na ruganju, kao kod Dušana Kovačevića, onda je tu problem. I on se odjednom našao sad, šta mu je to trebalo? Sve što je mogao dobio je. Šta možda izgubi? Ne može ni reći, ako on vidi Vučića i Vulina i Zoranu Mihajlović i ovoga i ovu Brnabićku, kako li se zove, i ne znam, ako on njih vidi kao osobe s kojima bi seo ovako za sto, bilo da je u nekom restoranu i popio po rakiju sa njim, u lepom razgovoru. Onda se ja čudim, ja mislim, taj čovjek ima duševni problem. Da ne kažemo duhovni. On nema povesa intelektu. Ali eto mu ga. Šta oni hoće? Jedino da ih je neko možda da im je došao i rekao, ej, znaš šta, sad ću ti uzmem sve što imaš ako ne podržiš ovo. I šta to ima? Šta to ima? Da, nisam zaista hteo da na bilo koji način kvarim ovo tako lepo izlaganje vaše i ovu genezu
kako smo došli do ovde gde smo došli, kao u onom čuvenom filmu Nikite Mihalkova Sunčanica, gde on objašnjava da je ključno pitanje kako nam se sve ovo desilo. Upravo to. A vi ste u ovih 15 minuta za one koji budu, 15-20 minuta do sad, koji budu imali prilike da čuju, upravo objasnili kako se nama sve ovo desilo, kako je moguće da je, ajde da kažemo, najgori sistem vrednosti došao do izražaja, kako je taj kolonijalni obrazac političkog delovanja, kulturološkog ponašanja došao na površinu. Hvala vam na ovome. Zadržao bih se još samo kratko na ovoj temi unutrašnjog dijaloga. Zapravo, ja se pitam odakle, evo, pominjemo tog Aleksandra Vučića, odakle njemu hrabrosti. Pazite, treba hrabrosti da se licitira sa nečim sa čime po prirodi stvari ne može da bude licitacije ni u jednoj vlasti, niti je pitanje Kosova i Metohije pitanje samo naše generacije, jer nije Kosova i Metohije stvarala samo naša generacija, već i oni pre nas i oni koji dolaze za nama. Kako je moguće da bilo ko postavlja pitanje nekog unutrašnjeg dijaloga, po kom diktatu, po kom osnovu. Eto, to, ajde da kažemo, i komentar i... Da vam kažem ovako, to što ste sad pomenuli je jako bitno. Svaki narod, pa i svaki čovjek, pojedinac, je ceo beočug. Beočug je između onoga nebrojenih generacija koje su sve bile ništa manje pametne, ništa manje hrabre, ništa manje željne života i ništa manje kadre da žive i da uživaju, nego mi. Znači, one su bile i htele su nešto i za to su se založile samo tako što kažu. Dale svoje živote. Ma sve su dali što su imali. Tako je. Sve što ih je Bog obdario je dato da se postigne nešto što su smatrali da je Bogu drago. Ne samo njima i nama kao narodu. I klonili smo se uvek da kao narod ne radimo ovo što je prema nama rađeno. Nek se Hrvati bore s time što su uradili, neka se Šiptari bore s time što su uradili, muslimani našega porekla također, to je njihov teret, on sada im nije teret, ali jednog dana će biti, jer Boga ima. Zvali ga oni i svojim imenom. I nama je Bog uzvišeni stariji brat. Na neki način, otac, a njima je Bog robovlasnik. Abdullah znači rob Allahov. I oni su svi abd. To je arapska reč za rob. Ali da ne idemo u to. Znači, to je samo jedna mala ekskurzija. Onda dolazimo do nas kao generacije. Mi sad smo naslednici ovoga. I mi preko nas se dolazi do novih generacija koje također idu jednim vektorom koji je istorija, a istorija je emanacija Boga. Ako ne znamo šta Bog hoće, možemo pogledamo nečiju istoriju od jedno 400-500 godina ili nešto i kako su se ljudi ponašali ili taj narod u toj istoriji i onda ako je to jedna konstanta, a uglavnom jeste, možemo govorimo o nekim stvarima kao konstantama. I sad pitate ko je taj? Ne govori se tu o hrabrosti. Tu nema hrabrosti. Hrabrost je kad čovjek poznaje opasnost i kad je prevaziđen. Budala ne poznaje opasnost i on sulja i srlja. Ovaj čovjek, ja mislim, teško bi ga, ajde, generički on je čovjek. On je, pokazuje znakove u ponašanju od prvoga dana. Ja znam kakav je navodno bio, ja ga nisam gledao, ali su ljudi bili s njime kad je bio Šešeljev mali od kužine. I kako se ponašao? To nije bilo čoveka koji... Šešelja znamo kako se ponaša. Kako je nabusit, grub i koliko zna da se naruga i koliko zna da ponizi. Sve je ovaj to lapao kao kuće. Ovdje sad odjednom to kuće nije više kuće, pušteno je sa povodca. Dato mu je, ništa on nije svojim, ničim zaradio, on je postavljen. Postavljen je da nas upropasti, da nas ponizi do kraja. Ako nešto Srbina ugrožava,
to je poniženje, poruga. Mi trpimo i gladi žeđ i bol. Ljudi su pevali sa koca. Ali kad te neko namaže izmetom, svojim još, kao što ovi rade, ili imati ovaku takozvanu političku vrhušku, imati ovake političke radnike, imati ovake kulturne radnike, to je za svako koji nije kreten. To je poniženje, hoće da crkne od muke, pojeo bi samog sebe, a ne može ništa da uradi. Odeš u knjižaru, štampane knjige, ne znam, žensko pismo, ono, svega ima, ima tu i nove su firme napravljene zbog toga. U onom nesretnom Titovom dobu, ne znam, prosveta, Nolit, rad i tako dalje, bi ostampale po nešto dobro. Sad toga slučajno nema. Nema. Ako je Miloš Crnjanski govorio o Jugoslaviji tadašnjoj, o koloniji strane knjige, ovo sad više nije kolonija, ovde sad ima strane knjige, u lošim prevodima i tako dalje. Došli smo do toga da ruganje, vidjeli su da nas ruganje razara. To je, inače, to je metodologija zapadnog pravljenja svojih vojnih kadrova. Svi smo gledali američke filmove, mislim da se pojavljuju one prvi dani u onome bootcampu, u primarnoj obuci, osnovna obuka, gde neki narednik, koji je obično izabran ko zver, pravi majmune od vojnika i u nekoliko tih filmova se čuje izričito, vi ste došli ovde, mislite da ste neko i nešto. Mi ćemo da vas rasturimo sada kao zvečku. Pa kad vas budemo potpuno rasturili, onda ćemo da vas sastavimo i napravimo ljude kakvi treba da budete. Ta tehnologija rada kroz ponižavanje, pravljenje novih osoba, što kažu menjanje svesti, Goli otok je priča o tome i ništa drugo. Goli otok je strašan, nešto je tamo poginulo, mnogo ljudi ubijeno, a jeste vrlo mnogo, mnogo više nego što se zna, nego što su ljudi ginuli duhom. I pravljene su splačine od njih. Došlo je do toga da ni skoro ni jedan informirovac nikad do smrti nije rekao šta je, izbjegavao je da kaže šta je bilo, zato što je saučestvovao u tome. Saučestvovao je tome bilo da je bio u onome redu koji je prihvatao nove ove zatvorenike, robijaše izbacivane na onaj molo, na Golom otoku, pa su morali tako pod batinama da idu maltene do baraka. Bilo da, mislim, rad po ovim barakama, da ako neko nije bio podoban, prvo je bio bojkotovan, pa je posle bio linčovan, pa ne znam kako. Znači, radilo se na pretvaranju čoveka u životinju koja samo gleda svoj opstanak. A čovek ne može da bude čovek ako samo misli na opstanak. Kao biološki organizam. On ako ne opstane duhom, sopstvom, on više nije čovek. A ovde nam ovaj vrhovnik govori da treba menjamo našu svest. Pod uslovom da je mnogo pametniji nego što je i da je nadčovek, on to ne bi smeo da kaže, jer sve se ne menja ni keru. Ako si uzeo kera, na primer, ovčara nemačkog, nećeš ti od njega da praviš rottvajlera ili pudlicu ili terijera. On je nemački ovčar. I ako ti to menjaš, ti si kreten. Ovde upravo to imamo sa najvišeg mesta. To je nepojamno. Nepojamno, a kažem, još jedno kažemo, taj čovjek nije izabran. On je postavljen. Ja ne glasam od prvih izbora. Kad sam se vratio iz emigracije 90. godine, bili su prvi izbori, oni takozvani demokratski, bio je Vuk Drašković protiv Miloševića. Ja sam bio ubeđen da je Vuk Drašković dobio bar u Beogradu. Ondašnji Vuk Drašković. I dobro je što nije dobio. Ali možda i dobio. Ali ko dobija izbore? Onaj koji broji glasove. A vi idite pa proverite.
Znaš, to je jedno. Drugo, izbori nigde, da nije ovaj Macron dobio izbore, da nije ovaj, da nije nijedni izbor, mi ne znamo da li je i ovaj, kako se zove, i Trump, da li on dobio izbore ili je to neka igra koja je sad u toku, koju ćemo mi da vidimo šta će da bude. Ali niko kao Trump, da ja znam, a ja Ameriku dobro poznajem. Trećinu života sam, ne trećinu, sad je to manje, pošto sad imam malo više godina, ali četvrtinu života sam proveo sa njima, u njihovim školama i tako dalje. Nikad nije bilo takve ludačke kampanje protiv šefa države njihovog, ko sada. To je nevjerojatno, to je nova kvantitativno i kvalitativno nova pojava. Znači, izbori, nije ovaj čovjek mogao da dobije izbore, ja znam gomilu ljudi. Ja ne znam nikoga koji ima lepu red za njega, za Aleksandra Vučića. Nikoga. I on se ponaša ko da veruje to što su mu rekli ti koji su ga postavili. Znači, tu se radi o patologiji, tu nema nikakvog razumnog objašnjenja za to što on radi. A sigurno nema kuraži. Nema kuraži, jer to je zamislilo da će biti on jednostavno, što govori o Tito, kaže ako umrem. Ne kad umrem, nego ako umrem. Ja mislim da je ovde, neće li da kaže ako mi se desi možda ono najgore. Da. A za njega je najgore da umre. Da. Ali evo sad pričamo, pomenuli ste kako su postavljeni ljudi i zaista sve ukazuje na to da su ljudi postavljeni. A kako komentarište da je opozicija nije nikakva alternativa? Pa i ona je postavljena. I ona je postavljena, mislim... Mislim, zamislite samo, mislim, najveća tragedija je kad vi govorite o Vučiću i sad automatski će neki od ovog gledališta, koje je mnogobrojnog u Srbiji, po crno-beloj tehnici kako posmatraju stvari, reći, aha, on je za Jankovića. Mislim, zamislite koliko je to apsurdno. Čekajte, sva ova opozicija je onaj deo nove klase koji je pristao da igra igru koja će su pravila bila jasna, ocrtana su, mislim, masovnim streljanjima i mnogo čime, 1944. godine. Znači, kogod je to pristao, znači, Janković također ima neki pedigre ko ja, ali on je ostao veran tome, to nije vernost, ja sam veran mom ocu, meni je moj otac uzor i dan danas. 1000 puta pomislim njega šta bi tata uradio. Neko kada ti si izdao oca, nisam ja izdao oca, ja idem onim tragom onoga što je najbolje u njemu. To je. A ovi koji ne idu ni tragom ni oca ni majke, nego idu tragom te klase, koja je nastala, najčešće se ne radi o sinovima i kćerima, oni koji su platili kartu učešćem, oružanim učešćem u ratu. Od 1941. do 1945. Te ljude čovjek može da razume, on je podmetno svoju čapru pod granatu i metak, preživeo, kako se odužio tome, to znamo, većina se nečasno odužila tome, ali njihova deca uglavnom su prihvatila ili da ne učestvuju od te prve generacije, ali deca onih koji su sa 18-19 godina izašli iz rata i ne učestvujući u njemu, pa onda bili skojevci u poratnom dobu i, ne znam, partijski funkcioneri i tako dalje i dobijali privilegiju za privilegijom bez ikakvog učešća sem u beščašću. I sad se to drži, to su dinastije. Dinastije, pa su te dinastije povećane, ojačane neoizdancima toga i istoga, gde su negde u Miloševićevo doba, pa malo ranije, počeli u te redove da pripuštaju čistu bandu. Znači, ljude potpuno beskarakterne, bez savesti, samo sa ogromnom željom da ih bude negde. I videli su da su to dobra oruđa i njima su date prilike da izađu iz toga. Ti su se pokazali kao kerovi koji će da kidišu na šta god im se ukaže prstom. I onda dolazimo do ove fantastične, lepe koincidencije sa privatizacijom koja je nametnuta, komandovano
Miloševiću već i njegovima da se mora izvršiti kapitalizacija društva iznova. A obaš kao što su roditelji tih koji su vršili tranziciju streljali ljude da bi im uzeli imovinu i da bi ih da bi im oduzeli svojstvo kapitaliste, a onda sad njihovi sinovi trpaju druge u neprilike, a neki put u zatvor, a neki put i šalju na drugi svet, da bi se to ponovo, što je oduzeto, da bi se to dalo nekom trećem. Znači, tu je saučesnik toga, to je isključivo na dušu naših bezbednostnih službi. Jer kad je došlo do tog prvoga, to znam lično, znam ljude koji su dobijali pare na ruke, u fazone sad si ti, ne znam, vlasnik toga i toga, a to su bile pare koje su bile državne, ovaj je dobio na ruke te pare da igra ulogu, ajde da kažemo, Karića nekog, ili tako nešto, ili Kostić, ili, i to je sad opozicija, u najboljem slučaju. Znači imamo tri, četiri grupe nepomenika koji su opet, kažem, postavljeni. Malo koji od njih, jer ne može se, ja sam bio u zatvoru sa krimosima. Poštovao sam mnoge od njih ko ličnosti. Vidio sam šta je sve spreman da uradi za nešto. Kod njih je čak bilo i morala ovoga, i etika je bila, ta lopovska etika, tu se znalo, ne sme se cinkariti, nemoj da napustiš druga u nevolji, ne bude kukavica i tako dalje. Ovde nema ničega. Ništa. Ovde nema ničega. I u tom kriminalnom svetu nije mogao da ispliva neko koji je bio splačen. Mislim, karakterno. Mogao je da bude negativni junak. Ali junak. Asocijalni junak. Ovo sad, mislim, ovo nema ništa. Ovde je jedino, mislim, kako može čovek koji nije služio vojsku, koga smo gledali da se propinje na onim štiklama pre 15 godina, Vulin, Baba Julin učenik, kako on može, dobro nekoga poslije, kako on može da prihvati da bude šef vojske? Mislim, niko normal, neko ljudi, aj nemojte mene, ne znam da vozim. Ne mogu ja, ne znam, menjam brzine, ne znam, nemojte, napravit ću čudo. Međutim, ti ljudi, znači, tu se radi, nema opozicije takve. Nažalost, to se proteže kroz celokupan ovaj, da kažemo, vilajet opozicioni. Čak i na netu. Malo pa vidite perjanice iz sistema. Kako može čovjek koji je dobio banku da upravlja, kad još sve banke bile državne, on imao nešto preko 20 godina, da bude opozicionar sada, a istovremeno sve vreme radio je u jednoj novini koja je mogla da radi šta hoće, da niko ne bude prozvan. A da je neko drugi radio u nekoj drugoj novini, pa da je pisao to što je ovaj pisao, tu bi bilo nekih i u ovoj demokratiji bilo bi reperkusija. I tako dalje, i tako dalje. Prema tome nema, nama je najveći sad zadatak o naroda, da izvadimo iz našeg narodnog, da pronađemo, ne da izvadimo, da pronađemo u našem narodnom tkivu prave ljude. To bi se moglo, 1903. to urađeno. Ne ovi što su izvršili put, što je jedno, ali su oni napravili klimu jednu da se počeli javljati pravi ljudi. Za 9 godina je napravljen prevrat. Fantastičan. Rebeka West, jedna od najvećih pisaca engleskog jezika u tom njenom rasponu između 1930. godine i da kažemo 1960. Ona je bila ne samo spisateljica, nego i muško i žensko. Ona je čudo bila. I ona je rekla, pišući o tom našem razdoblju 1903. 1912. rekla je, Srbi su, kaže, našli svoju dušu, ponovo našli svoju dušu. Ono što je posle Čerčil ironično koristio za 27. mart. Da. Tako da, može se, ali igra sa dobrim pubom i lošim pubom, koja je u toku, ne može nikoga da usreći osim tu stanicu milicije ili policije.
i gotovo. Može ona i da bude, sad je, šta je, Šutanovac sad je kao opozicioner. A čuva je parking tamo ovaj, u zgradi ovaj, Jula na Đure Đakovića i tako dalje. Da. Mislim, ne može, čovjek ima, čovjek život je, on je celina. Ne može čovjek da ima ovaj, do pojasa da je jedan, a od pojasa drugi. On je celovit. Ako ti imaš određen životni put, to se zna, posle biografije. I zna se kako se iskupljuje biografija. Iskupljuje se biografija, izvinite, ovaj, malo sam se prešao, dajte mi kartu za ovu drugu stranu. Ne valja mi ovo sedište u autobusu, ceo bih do prozora sa mnom. Iskupljenje se postoji, to je hrišćanska obaveza, ljudska obaveza. Ne pokajanja, lako je kajati se, a da se ništa ne menja. Iskupi se. U starom arijanskom poretku bio je, ovaj, koji je isto bio monoteistički, to ljudi ne znaju, nego se sve vuče od, ovaj, od Jevreja. Bio je, ovaj, postoja figura saošijanta, saosećatelj, iskupljivač, što je jedan od titula, jedna od titula Isusova. Da. On je iskupitelj. Spasilac, on spašava time što iskupljuje. Znači, mi moramo, ne možemo, nećemo a priorno kažemo svako ko je bio deo sistema da je bio ovaj, a priorno kreten. Nije o tome reč. Ali ako ima dovoljno indicija da jeste, onda, znaš šta, izvini, gospodin ili gospođu, imate 10 godina da ne možete priđete javnom životu. To je vaša kazna. Nema da se pojavite ni u novinama, ni u televiziji, nigde. Nema da objavite ništa, pišite za sebe. Ako se pokaže za tih 10 godina da ste se iskupili za onih 30-40 prethodnih, niste napravili ništa slično tome što ste do sada radili, otvaramo se vrata, vi ste sad, idite, Bog vam je, nek Bog bude s vama. Da, pa evo, verovali ne, emisija, probili smo termin emisije, ali ja sam imao dosta pitanja koje sam hteo da vam postavim, ali nije mi žao, jer je emisija svakako bila sadržajna, ali evo, ja bih zaključio sa jednom mišlju Slobodana Despota o kolonijalnom položaju u kome se nalazimo i priču o Evropskoj uniji kao nekom novom Eldoradu koje samo čeka da Srbija u njega bude primljena, gde on kaže, Slobodan Despot kaže, Srbija je u položaju Diznijevog psa koji stoji na kiši i pokunjeno grebe, okapio gazde koji ga je pre toga prebio i oterao. Ali ono što je najtragičnije u celoj toj situaciji, što ni potpuno podanički stav ne olakšava prolaz u to izabrano društvo. I to upravo govori ovo što ste vi govorili, da sve te akrobacije i moralne štetočinske delatnosti koje gledamo neće biti dovoljne da se nešto pozitivno pokrene u tom pravcu. Naprotiv. Naprotiv. Jer oni, ovaj, ovi koji to nama rade, oni poštuju ovaj, kvalitet. Da. Poštuju, ovaj, kako je rekao, samostez. Poštuju čestitost. Njima taki trebaju. No. Ne treba ker koji će da ga napusti odmah. No. Njemu treba ker koji će da bude makar ras na kerima. Da. hvala vam, Momčilo. Nadam se da ćete nam i u buduće dolaziti, jer je dosta tema koje sam planirao da otvorim, a nismo naprosto stigli, da ćete nam i biti i dalje gost. Dragi gledalci, evo, ovo je bio još jedan Politikon. Naš i vaš gost danas je bio Momčilo Selić, književnik, esejista, čovek veoma, veoma bogate biografije i veoma značajnih stavova koje zaista širi auditorijum treba da čuje. Dakle, ovakve ljudi trebaju, po mom dubokom ubeđenju, da mnogo više budu zastupljeni u javnosti, a ne, nažalost, mnogobrojni ološ i mnogobrojni ljudski
ljudska ništavila koja gledamo svih ovih godina na javnom medijskom prostoru. Hvala vam na pažnji i do novog Politikona. Sve vas srdačno pozdravljam. Prijetno.